Imate li probleme sa njima? Dođite malo bliže. Ma nema za ko da dovolim bliska, kad ti kajem da ja snijem ni ništa. Dobar dan, dobar dan, zdravo, zdravo, po sebe i gotovo. Jel puštaju muziku? Ne, kada puštu, po svaki. A ko se ovde žali na njih najviše? Ko se žali na njih najviše? Ne znam, ja ti kajem. Moja čerka, unuce, preunuce tam. Ko je bilo, nemam pojma, i sa svirke i sa sve živo, nemam pojma. Ja sam bolestan, ćorav, ćopav, ne trgam pa dao okay. I nemam pojma, to te razum. Ovo je kraj sela. Tražio sam ljud. Iz jedne kuće je izašlo više njih. I gazda je zabranio da govore, ušli su svi unutra. Eto, to je to. Obećao sam da ću odođem. Nikoga nisam našao. Pozivam sve one koji imaju šta da kažu protiv da kažu. Eto, toliko.